Dobar dan, drugari. Danas Snake i ja u akciji. Opet ranking. Šta ti misliš o tome, Snake? Ja uvek džuska, meni uvek lepo. Dobro večer, dobar dan. Zavisi kad nas gledate. Danas gledate preko YouTube-a, Facebook-a, mobilnog telefona. Ali u svakom slučaju, dobrodošli, što kaže Cold. Na još jedno ranking već. A, leva strana. Leva strana. Lepše je gledocima da gledaju na ovamo. Danas Fengel, kostim, plavi. Fengel kostim. Tako da, ja otvaram danas sa Fengom. Otkud Feng odjednom? Pa ajde da probamo i to malo. Ajde da probamo i to malo, da vidimo kako to izgleda. Znači. Da probamo i Fenga, kaže Cold Heart. Ja se naravno ne bunim. Ja sam tu da probam da ispratim sve ove situacije koje se događaju u ovom Tekkenu. Naravno, Tekken kao i uvijek vrhunska igra šaha, gdje moramo da raščivijamo protivnika. Kakav je danas, da li je danas nervozan, da li će danas da pritiska ovako, kao onaj man, po džojstiku ili ne. I imamo i Žozi pre nekoliko epizoda, vraćam se. Igrali smo, mislim, protiv ovog OS. Ali, ja mislim da smo bili obrnutih uloga. Mislim da je bilo obrnuto zapravo. Što je bio Feng Žozi. Da, sad vraćamo. Samo Milo za drago, vraćamo čoveku. Moramo da vidimo onda ovo. Vraćamo Milo za drago čoveku, 0-0 smo. Milo za Fengo čoveku. Milo za Fengo, da vidimo sad, 0-0 smo vinova. Tako da i njemu je ovo prvo i nama da imamo kostim. Ali ima bolji kostim, ja sam to i kostim nosimo prošli put. Nebitno, nego, dobrodošli da gledamo Fenga. Feng, jako brz, jako opasan, poke oriented karakter, kempo, stencevi, ima sve što treba da pobedite. Jedan od boljih igrača u Tekkenu, čak i da ne znam ti igrate Tekkena, možete malo da pritiskate dugmićima. Žozi! Žozi radi kombo. E, u fullu je. Full, pa ima ovaj kožni kostim, razumeš? Dobar kombo od strane Žozi, sad ćemo mi morati da se prilagodimo nekako. Treba se malo i ugrati, tek smo seli. Svakako, kao kad dođete u kafanu, pravo se naruči predjelo, pa... Kol se sada drži. Kako? Stance. Možemo od kempo i stance. Možemo, pa. Dobran? Ne možeš kempo. Dobiđenja. Idemo. Ne. Mogu bi. Da, pa 13 frame, ne smijem to da... Kako me lepo ošinula. Sada, ja idem na zid. Jao, ovo će da boli. Ne moram promašila. Promašila. Ti. Dom. Ajo! Dobro, bez zid. Joj! Dobro. Kako mu udarilo ovamo? Ja nisam. Evo, kako mu udarilo ovamo? Nisi živio. Bup! Joj, Snake! Joj, Bože! Ovo je sad ljuta, joj, nadeljali smo zbog ovoga. Joj, iznevirali smo je, ovo ne valja nikako. Ali smo mi stabilni. Malo zbunjeno, nije nas kaznila, ali Žozi sada full napadu, izvukla se. Mi pokušavamo da priđemo. Ne, ovo sam loša digla. Skroz! I ostavljaš me, sad je ljuta zato što sam ovo radio. Jeste da znaš da jeste, idemo. Dup, ti. Boga mi se, ti igraš, ozbiljnu igru igraš. Joj. Glavu tu, pravo. Dobar dan. To mu je rak rana. Uviđenja. Tup. Bravo. Dobar kombo, promašen kombo. Ček. Ja se prezvam. Ti. Neće, ne pritiska ruke. Ništa. Beže od mene. Idemo. Polako. Rage. Kako nije udario, brate? Teo sam sačuvam rage, da je vo spletujem pa rage onda. Rage drive. Mogao sam. A teo sam, mislio sam da imam, gotovo, kraj. Gotovo. Loše je krenulo, ljudi, kao i uvek sa nama, ali kako se bliži kraju, mi igramo sve bolje i bolje, tako je to. Imala je sreće sad. Imala je sreće. Možda da si pobedio. Ma pobedio li bi mi, to je mentalni sklop bi bio. Nema veze, prvi mačići se bacaju u vodu, idemo dalje. ja je emote. Mačići, voda. Mačići, voda, čekamo nekog dalje. Živo stabilnost kako je bilo.
Ona napada, ja čekam. Bilo je dobro, da. Izvuče se od bacanja svaka čast, svaka odlična odlična partija, odlična partija. Meni se sviđa. Izvuk iz bacanja bacio se na ruke pet puta. Pet puta i šestiju. Pijemo. U svakom slučaju, bila je jako nezgodna pozicija za mene. Ugao zida, nemam gde da pobegnem, šta god da radim. Ja sam mislio si gotov, iskreno. I ja sam mislio sam gotov. Dobro li ti opelo? Ove... Čekaj. I ja sam mislio ona da sam gotov. Ona je i slow motion. Fengu, dobar, jako dobar. Da, čekamo dalje ko će da naiđe. Krenulo je loše, bit će nam još gore, naravno. Čekamo nekoga. Šta misliš ko će da naiđe? Ko će naiđe? Paul. Li. Iz Niš neki. Iz Niš. Ili iz Niš. Neki stence, neki. Niš lika neka. Sad će idemo. Pozdrav za Niša. Ako nas gledaju, naravno. Imamo ime dole. Pazi, bio sam blizu Lidija. Lidija iz Poljske. Ovo će biti dobro. Danas da znaš Lidiju. Pa onako. Još je Demotion. Demotion Lidiju. Pa ovo. Ja Lidiju, ali nisam ja. Ono će sada da bude kao besan pas sa onog lanca. Ima da se bori za goli život, znači. Sad ćemo da probamo. Da. Sada ćemo. Srećemo što ja igram prvi protiv njega. Sreća što igraš ti prvi protiv njega. Ajde, Cold, lepe uši ima ove zečije, taman. Lepo je krenula. Cold, naravno, zna da je treći high, čučno, kaznio. Naprave trugo. Ja. Pokušala je hop kick. Lidija je jedan, bukvalno zadnji karakter koji je izbačen u Tekken sedmici. Nova nocata, lepa, dobra, fina. Dobro bije. Dobar karakter za početnika. Cold, naravno, to kažnjava. Ok. Kretanje promašila je kažnjavanje. I dalje dobra situacija, rame je nešto, bila je stabilna, malo helta od strane Colda. Bukvalno moment jedan za launch. Aj, propustio sam šansu, 1-0, sad će biti još gore. Ide! Snake. Jo, gdje ćeš to? Kak je vezio? Gdje ćeš to? Sve do to. Nije loše. Podiš. Jao! Probo. Nisi loš. Ti. Kazni to, brate, kazni to. Badam reki. Ti. Hajde, drugi. Dobro si, imaš više. Beži. Hajde, drugi. Ovo kažnjeva, brate. Ti i ja. Sekundica. I was close. Nema da full combo dima na meni. Daj mi rage. Imaš rage. Da kad meni treba combo pored zida, teška. Ma nije teška priča. Teška vremena, ovako si dobro završiš, haj. Pa nije, pa nisam, zid mi je, kako se zove, bio. Treba sam. Idemo, Snake, sad će pobedi Snake, ja ću pobedim i idimo u tubac. Tako je. Ja sam to sve predvidio iz budućnosti. Joj, masira je Snake. Joj, nema više od pola. Jao! Nemam sreće, sad malo... Nemam sreće. I živ si! Izvuku si. Nemam sreće. Nazad kocka vam baš tada izvede sidestep. Ni bukvalno random, totalno situacija. Ničim izazvan, da li će da igra s nama ili neće? Hoće da igra. Okej, ajde da zimiramo. Šta on radi zapravo što nama toliko... Pa ne radi ništa, već. Šta radi, one stringove, ja ne čučnem, ne kaznim pola, imao je 2-3 puta sreće protiv mene. Dobro, znači, moramo da budemo pažljiviji, radi neke stringove, jedan Absolut. Je high, jedan je middle, tako da, moramo da budemo računali o tome, taj middle je minus 10. Peri ima, možemo peri, više perija možemo zravimo, da. Ili to. Moramo malo pažljivije da igramo definitivno protiv nje, odlično kažnjavanje od strane Kohata. I kretanje, za sada oba igrača neutralna. Lidija pokušava da nas upresu, to je odlično kažnjeno od strane Vlade, to je Ansi potez. Naravno drugo. Na progutala ti potez bukvalno. Progutao žeton. Ali progutao je. Progutao je mnogo. 1-0 za nas. Čemu? Igramo do 3, još 2 partije, što znači da s Nike imamo... Joj, kako nemam sreće. Politička oluja, tako se da je potez. Ti, jaj!
Napadaj, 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 baci jedne ruke, napadaj. Uuu, ide. Ide. Jao, Bože, kako sam promašao. Kratko, kratko. Kratko, dobro. Sačekam. Beži, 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 beži. Prodaj, prodaj. Jao, jao. Jao, Bože, koliko pritiska pančeve na takvim mjestima. A, pritiska pančeve, ali šta će nam ti pančevi doneti? Tako je, to sam baš htio da kažem. Peri, ako peri je pritiska... rješenje. Panča je kao bez. I ona sad radi peri. Sad je ona probala peri. Dobro, ne može mnogo, ne može mnogo. Nice. Imamo, imamo. Sve je okej, sve je okej. Do sada dobro kretanje od strane nas i protivnika. Boga mi. Red pay. Ne možeš da kazniš je. Napeta situacija, dva lova za redom. Dva lova za redom, nije vidjela, interesantno. Beži raz, beži raz, daj, besta. Vidi ruke se sjeju. Haj, drugi. Joj. Bože, gospod. Ništa, ti... Ništa. Boga mi, Snake u deficitu. Kako? Uf, Bože. Mlači nas ona. Ali, Snake, nije gotovo, vadi se. Tako je. Još. Zamekik. Tako je bre, izvadio se Snake, pobjedio Grobaru sa lopate. Tako da, opet on ima Demotion match, što je dobro. Jedan smo sa Lidijom. Kako si se izvadio, čoveče? Pa, znao sam da će ja čučne, zato što random čuče da radi pančeve. I pritrčao sam radio hop kick. Kako je to Snake primetio? Meni na kraj pameti nije bilo. Pa tuče me svoj normalno. Ja sam živeo u strahu, ali Snake je znao. On je živeo u strahu. Snake je Porko znao. Dio. Snake je znao da će da se to desi, poslati iz budućnosti. Idemo na... Telepatski ovaj. Ali nastavlja se ovaj agonija protiv... Protiv Lidije, napravi trougo, pogađa svoju metu. Oj, skače, pliva. Alo, pa sad se naplašio. Odlično stane kola. I vraća se nazad. Kakva blokada, fantastično izveo Kolhard, ovaj peri. Ide crvena traka. Red tape je jedan opasan low udarac koji mi očekujemo. Čučnuli smo, to što on imao da 50-50 mix-up. O, loše, brate. Ne. Živ si. Nije dala rage, ali greška, ne možete greška. Tako. Greška! Probala je sve, ali šta je? Sve tajne. 1-0, sve tajne, poljske, mafije. Idemo. Peri. Dobro, peri. Bravo. Gdje sad baš? Na pamet je radila, Snake u čošku, kao i uvek u uglu. Ide. Jaoj. Bože, koliko je nestabilna. Nestabilna poljska, ti... Da, mogu sam kazniti. To. Jaj, imao si. Nema veze. Nije, imala i ona. Okej. Znači, nevjerovatno kakve poteze, nevjerovatno... Kad mi izvuče noge, baš kad ne treba, ali... A kad ne, bukvalno sve vreme radi pančevi sad nogic. Ne veze. Igramo mi. Eto, peri. Igra ona, ja. Veže tog zida. Trebao je bolji adjustment kombo sa... peri hoće i ona, hoćemo i mi peri, sviramo peri. Ali odletela, bukvalno odletela ovako. Hoće neki blok. Dodaj joystick. Snake. Sad sam ja besan. Peri. Ide. Ne. I još. Dobar. Glavuđa. Snake nije gotovo. Nikad nije gotovo sa mnom. Mido, uz grug. Tako je. Jaj, da će se izvuče. Dobro, živ. Ti. Jaj, Snake. Jaj, Poljska. Izvukla se, nema veze. Random hop kick ljudi spašava, to je ta nestabilna igra o kojoj pričamo. Ja se krenuo da je napadnem, ali morate sačekati protivnika, jer
Random hop kick, ustajanje sa zemlje, to je da sam sačekao, to bi bilo gotovo, ali ne možete znati šta će protivnik da uradi. Ne možete da znate kada ću ja da je bacim. Tako je. Ne, ne. Dobro, dobro, nije kazneno dobro. I uzmem malo da odleti. Bravo, Cold izvuče se od bacanja. I dalje situacija nastavlja, kombo mora tu da padne. Odlično. Jao bože, agonija se nastavlja. Rage Art, Rage Drive, oba igrača imaju, ja možda. Kako se vadi, kako se vadi tako, nevjerovatno. Steak je na redu, Poljska gubi 2-1. 2-1, nekada se Srbiju. Prošao kao Hitler kroz Poljsku. Ajmo dalje. Ne smije napadno, znači kad leži nema, hop kick nema, ne, staneš. Peri, setupovi, jedna reč. Ali, poslije tvojih udaraca, tipova Valcani Trugao. Pa probat ću, ali ako dođem do toga, viš da ona... Ne, Ukusix side, Ukusix, to će dođe sigurno, znači. O, i onda ti. Sad idimo ošem, gotovo, evo, raspada se. Bože, kakav car. Kakav car, da. 2-1 za nas. I vodimo. Gaj, sad će pricim peri, on će uradi nogama, vidi. Ne mora reći peri. Posle tvog udarca u kusu X, Valtanin Trugao... To ti kažem, posle mog, verujem, vidi će peri. Neće, vidi ćeš da neće. Vidi ćeš neće. Tačke, prvo da priđe aj, nekako. Ajde, dam bi kicks. Dam bi kicks, pa Valtanin Trugao, e. A sad ti rekao? A ne, uradi ga. Uradi ga. Ček. Dobro, to je safe. Ti. Dobro, kicks pa drugo. Pravi, pravi. Ide. 1, 2, 3. Dobar. Sad te bilo malo. Hajde, drugi. Beži ćeš, kanem. Dobro je, strpka panika. Jo, polako. Dalje, ora. Da li je realno, brate, da nemam sreće da je udarim? Kako nije tako dobro odigrao, ali... Nemoj znam, svaka čast sad se izvlači, pa ja ne znam. Svaka čast. Odličan kombo. Da, supres, bacanje na ruke. Kad bi meni tako stojao, ne, pritiskao sve. Peri radim. Što meni tako je? Ajde, pa nisi ga uradio, rekao sam ti, sam ti rekao. Jesi. Ajde sad, probaj ti. Dobre, fuck. Ti, jaj, dobre. 14, bilo 14, nema veze. Snake, mi nema više od pola. Peri. Crvena traka po nogama, tako se zove potres, ljudi. Ide, jaj, Snake, da li će se izvuče kao i uvek? Pro, 50, tokaj. Što? X je treba, nemamo vremena za to. X kad si... Ono, aha, ono odmah X pa možeš... Nisam, bukvalno nisam očekio da će toliko brzo odustane. Au, grešim ja mnogo, imao sam priliku, vučem se tu, ove, jao, bože, napravo da vidim. Dobre. Sve okej. Bravo, naprave drugo. Pokušao je unblockable. Jao, pa pobegao sam na desno. Yes, ko ja. O, boga mi. Promašla je kombo, imamo sreće. Nije dobro. Dum. Clear! Neverovatno, brate. Izvukao se! Idemo, Snake! Hail Mary! Odlučuje, beži nazad i probaj da me kiks u nešto. Idemo, dobro smo počeli. Poljska gubi isto to. Tako je, još. Opasan kombo. Jo. Hibarao. Ne, sad će se vratiti. A šta sam uradio da pa sam izgubio? Pa odmakneš se, pustiš je, ona stoji pored zida i sad ti završiš kombo, shoulder. I onda se odmakneš, zašto? Ti diktiraš tempo odatle, ne može ništa. Ti, da li ćeš duri, bilo koji potez je brže od nje tada. Znači imao se čist win. Dobro. Desi se. Dešava se.
Nema veze, nema veze, idemo dalje. Kao se ništa nije desilo. Sve ovo normalne stvari. Situacija je jako, jako zanimljiva sada. A ona udara i kad joj nije red i kad jeste red. Sad sam, bukvalno, pravu glavu. A bukvalno i kad jeste i kad nije red. Jeste i kad nije, Lidija je gadna. Nice, nice, nice. Sad su već, sad random gluposti pogađaju. Batanje je muči. Belje. Da, da. Ti, 14. Probao, evo, ni 10 ne možda kazniš. Tako je, uuuu! Ovo je bila baš šansa. Bila je baš šansa. Probat ćemo sada sa bacanjima da je nešto više uradimo. Ne, ne, ona pritiska dugmiće, to je to. Ne, nema. Flaširio je online-a, ali to je okej. Okay. Išao, okay. Ne, o kakvi kolber, ona ti pritiska sve što može, razumeš? Pa da, ali to nije razlog da mi stanemo sa našom igrom. Idemo mi dalje. Brzi recovery, to je fora. Pa, sve ima kod nje brzi recovery, sjećaš se. I sve je dobro kod nje za... Dobro. Bravo, Colt. Kako ide... Dim. Kako ide beše Rage Arc? Napravo druge, nisam siguran. Ajmo sad pobedije, dumbbell kicks, više. Spamu dumbbell kicks, slobno. Polako. Dobro, okej. Okay. Slobno, moraš tako. Možda vam biti više. Bukvano, to. Peri. Tako je. Slobno, zato krećiš te, slobno. Šolga. Ustaj nazad, to. To je to. Nije gotovo do kraja. Nije. Sad ćemo da vidimo dalje. Čekat ću je koliko bude mogao. Da. Na, malo sad mi lovimo, ali moramo da obratimo pažnju. Brze ona, kao što vidite i sami, veoma brz. Uf, Cold Heart je to znao, naravno. Ovaj. Ja ćemo i prilike još za kombo. Vidite kako kod nje svi potezi idu. Bukvalno imate malo vremena, morate se odmah snaći. Odličan prenos do zida. Kakav kombo. Random je čučno sada. Ja čutim. Joj, bravo, brat. Bravo. Daj još, igamo još protiv nje. Nema šta, sad ne bežimo. Dodaj joystick. Uf. Teška je, znači naporna je kao samo... Ne mogu stigneš da je napadaš. Ne, da šta, Oliver radi par potenca koji imaju brze recovery-e. On je ukusao drugi high neki, a onda posle toga radi hop kick. Tako da, vidiš kao sam sačekao na momentu hop kicku prazno. Mislim da sam ja sad neki peng igrač, ovaj kazni su napad Dixito, ali nisam. Ali dobro, znamo neka mjesta, dobro smo sad izvozali. Dumbbell kicks napadi, Dumbbell kicks, ti si tu najbolje, tako. To. Dobro. Dumbbell kicks. Uff, čank. Strašno. Da. Strašno. Nesrećno, nema, ali tako. Nemoj, znaš, okej. Dumbbell kicks. Dole. To sam je kazni, ne znaš. Nemo, gadno nu. Htio sam je kaznim i nisam, svi do. Idemo sad. Nema veze, izgubio sam, pokušao sam da je kaznim, ona naravno pritiska sve moguće opcije, brzi recovery poteza, random hop kickovi, to se isplati na online-u, na offline-u nažalost ne, jer drugačije funkcioniše Tekken, ne biste smeli to tako da radite, sve ovo bi bilo kažnjeno sa većom, ali prošli pored preko poteza. Vidim. Ali idemo dalje. To si meni desilo malo pre. To si meni desilo, isto sam ja tako ustao. Ne možeš tu, kad te pokupi mora čekat, čemu sam ja svaki slučaj. Što ne? Pa ne možeš tu, ne možeš. Ma neće, ma ne, pa ne spati se da je napališ. Ti, nima to. Peri. Uf, sad čekam. Nije gotovo još, napad x random, pa šta ti bog da, kad bude bilo moment. Ja ne mogu da verujem. Ovo je nemoguće da prolaze potezi oko. Gledaj, ono što radi zapravo je radi brze recovery-e,
potezi koji te ostavljaju u dobrim recoverima da bi radila hop kick. Znači, to je njen general game plan. Znači, nemoj da igraš, odmah posle nje moraš ti. Ne, nego čekaj i biraj svoj red. Znači, beži nazad, biraj svoj red. Zato kažem ti, diktiraj tempo za down back kick, za ne može da radi svoje. Nemoj da juriš. Ona završi i odmakneš se. Probat ću ja, razumeš, ali treba izdržati, ona te napada, ti ne možeš da... Znači, odmakneš se i onda svoju igru, znači. Tako malo pre, kad si išao down back kickseve, one zaključave, pošto volio da skače, tako ćemo najlakše da je dobijemo. Ajmo. Snake na redu. Generalno, vidjet ćemo sad šta se dešava. Polako. Tako je. Bežaj. To je dobro. Snake vodi. O, veliki launcher. Do kraja. Tako je. Tako je, bre. Šta misliš? Pa, možemo. Dobro bacanje. Kauh! Dobro, odličan sidestep launcher strane Cole Harta. Dobar kombo. Endo zida. Vraća se nazad, ide. Odličan down 4-1. Ide, imamo dve partije, Snake bi trebalo sad ovo da završi, vidjet ćemo. Tako je, peri. Vadi se, to. Tako je, jao. Tako je, kako si znao? Ovo je bilo. Tako je. Ide. Tako je, da, dobro je. Kao što vidiš, jako brzi recovery, s njom mora čekaš svoj red i onda možeš da kadneš. Znači, jako imaš malo vremena da nešto uradimo i ona i mi imamo sličan gameplay. Da, sitno, kratko, da. Samo što ona, ja mislim, meni stvarno deluje kao malo opasnije nego Fennec. Ne znam zašto. Zbog onog unblockable, verovatno, tako mislim. Ne znam što ti misliš to. Pa ne znam. Novi igrač, svakako je, ima još tih caka, fora, brzi što kažeš ti recovery. I sve je nešto string-based, tako da. Odličan launcher. Malo i mi da uzvratimo, da ne puštamo stalno da nas napada. U leđa, wow. Peri. Odličan kombo na zidu. Fantastičan, baš si je lepo pročitao. Peri sve. Probaj sa džebovima, da znaš. Znači, probaj slobodno i ti tako. Da kasnije, stavio sam sačekat. Da. Dobar kombo. Kombo se, da. Svaka čast za kombo. Kao... Da. Da baci zemljite mjesto možda. Da, hoću samo da se... To ti... Jaj, za malo. Nije gotovo. Snake se nekako drži. Jaj, Snake, brate moj! Da li će? Još biš nazad? Bravo. Nazad. Uvijek ustaje tako, Šta, imao sam priliku. Dobra prilika. Dobro si kada. Bravo, odličan low. Sad ćemo vidimo Cole Hart pokušao da priđe down back X. Kakav low, gaženje po glavi. Sada prilika za nju, promašen kombo i njoj nije svejedno kao ni nama. Dobro. Taj plavik koji vidite, to je ako držite blok, on ima poslije zagarantovane udarce. Idemo. On poslije ima zagarantovane udarce, zato i morate neka čekati. Snake i ja, opet dve šanse, Snake ima reč, ide! Dobar.
Ćao Bože. Ukradi mi punch. Miksuje nas dosta nezgodne. Ti? Ostavi to. Pa čekaj. Nije njen prednost, nije? Ba jeste, pošto sam tri put napred, plus 8. Ok. Svaka čast, dobro mi izmiksovala sada. Provukao se ispod mida. Dobro, i nama malo da se to... Joj, kako je kaznio šo... Dobro, promašen kombo. U strane... Joj, bože, šta sad desilo? Hop kick i low od naš. Dobar, pokušaj ostane kola, pokušamo Minju da preteknemo. Kao što vidite, situacija je jako bliska, na jako bliskoj distanci se borimo. Bravo. Oličarsk, fantastično, kažnjavanje strane Kolda, da li nam je tu zid? Jeste. Bravo. Red tape i dalje šansa i za nas i za nju. Situacija kritična, nemamo rage, on ima malo healtha. Moramo obratiti pažnju, razlog što Kold nije napao, zato što nas pamuje, to je brzi recovery. Natrčali ga nešto dugo, odlično. Boga mi. Chaos. Čemiš, ostaje? Ostaje, zanimljivo je. Boga mi počne sada da je bijemo zato što ne žurimo odmah posle nje da nešto i to je to. Downback 3 u wall standing nešto, probaj to više ili one, ne, znam. To, za sad naleže na peri generalno. Probaj ukoso krug X pa u peri i tako dalje, znaš. Znači, prosto peri ide protiv nje. Joj, Bože. I ona peri. Tako je. Boga mi, gadno je. Bravo. Nemoj. Ne, pogrešno. Čim ona završi odmah, ide recovery, odmah nešto. Da. Zaboravio sam. Ide. Promašim ga napred. Nice. Bravo, nisam ni osjetio svaki čas. Nije još. Bež nas. Vidio si onaj da se odbije od zida. Shoulder je trebalo, nema šta za to. To je sporo. Šteta, imao sam priliku sad. Požurila je. Kao što vidite, jako opresivan karakter. Bravo. Odlično, nisi čekao, fantastično. Naravno, vi možete nju prekinuti kao i uvijek. Čak i nije rekao da skoku nazad, kako zove kad uđe u stance, isto zna da bude. To su neke od stvari koje je taj low izuzetno mnogo smeta. Mi znamo da je drugi high, ali teško je čučnuti nekad online. Gotovo. Idemo sad. Kadna situacija, dosta godina. Ide. Stan. Dobro, okej. Stop. Peri. Tako je! Ti. Tako je. Pazi. Ne, pa u prednosti sam, plus. A znam, ali ona tiska kao majmun. Ali znači, šta, ne nudiram čak ni poslije tog. Da, zatvoriš je nekako... Pa while standing. Na to sam mislio. To je dobro bilo, da. To je dobro. Uf. Nazad. To ti kažem. Ima tu naviku da ustaje tako ružno, znači. Adjustment komboa, mrtvo. To je fantastičan kombo, 10 od 10. A to je malo pre, primjerio sam da ustaje tako stalno. Znači na taj način izbjegava low, izbjegava onaj protiv Fenga, što je jako pametno. Nisam ni znao da... E onda je tu, znači čekaš napred X i sada... To se dešava, nije ovo slučajno što se dešava. Pratili smo poteze, tako da mora malo da razmišlja sljedeći put šta će i kako će. A da stiće ona isto, ja mislim. Nema to nam odgovora, mi vodimo. Ej, vidite ovu tabelu dole, vidi njenu. Tako da, mi ovo dobijamo. Nama se sviđa ovaj tempo koji sad trenutno imamo protiv nje. 6 win, ako se ne varam. Tako da, dumbbell kicks, valsanik drugo, peri. Peri će drugo. Zašto mašim? Idem napred ruke. Zašto mašim? Ne, tri put napred ruke. 1, 2, 3, napred ruke. To mašim. 1, 2, 3, napred ruke. Nije teško. Može. Uf! Jao Bože. Ustaje sa zemlje, nema ništa sa zemlje. Ti. Ti i jao, dobro. Ništa. Jao i to, Snake!
Ide Fengel. Tako je očepio se dobro. Stani. Dobro. Beži kram. Kram. To. E, sad igraš. Sad gazi, imaš da gaziš. Ti. Okej. Okay. Uf. Dobro, sačekaj. Idemo nešto. Šolder. Ne mogu da veram. Prekino mi rage, daj. Vidim se. Taman je odguraš i... Taman. Nemoj, zanim si. Supres, to je dobro, ona mora da čeka. Do sada dobre partije, teške. Odlično kažnjavanje od strane Cole Harta. Kakav low, podvuče se ispod njenih poteza. Jao sam zmeteo, ovo će boli ko sam izgledo. Ali ima zid odatak. Nema, dobre. Sreće za nas. Bože, hop kick jedno za drugim. Jo, dobro je, ja sam već video. Vidio sam pogrešno, bravo. Bravo. Tako je. Strašno. Promaštam, zato što njegov je wild standing ovaj. Sačekaj. Ti. Op. Evo, mogu sam kaznim rame. Tako je, joj, koja kazna, ovaj propast. Pozir. I? Mrtva, našli smo i Helm's Deep. Mm-hmm. Samo kad stane. Polako, imamo. Mm-hmm. Teška partija, ali zanimljivo. Jo! Dobar starter. Ladno darilo na zemlji, nevjerovatno. Da, dobro, sviđa mi se, zato što da je pritisla, to je to. Nije to ništa. Aj, dobro. Aj, sad se sve poklopilo, nema veze. Ne, jo. Jo, ne mogu da verujem da je prošlo red tape, situacija za nas. Da, nisi imao, nemaš. To je za garanto. Dobro, 50, delete, kopi, čao. Aj, sad ti si. Joj, stek! Ti. To je dobro. Plak. To je dobro. Ovo je strašno, ljudi, koliko sam... Ide, Snake! Joj, Bože, Snake, šta radiš ti, čovek? Promašila me, clean, brate. Joj, kakav je ovo, ovo je jezivo. Ja sam držao sam ovako napred, mislim da će mi kaoš. Uff, za sada je ubije onaj, brate. Back turn, ono je. Ne, ovo je bila dobra igra. Sad već ozbiljno krećemo da je bijemo. Onda se ugrajemo protiv nje, onda ćemo i ostale... Da, ozbiljno ovaj kreće da ide. Downback X je pravi veliki problem. Samo baci peri još. Dokle bro, ja ću izgubiti više rank neki. Mi igramo dok ovaj... Okej, dobro. I ona razmišlja, naravno, mislim, nadamo se. Odlično kažnjavanje. Pokušala je peri, sad i ona isto pokušava peri. Možda treba da zadrži svoju igru. Odličan kombo od strane Koharta, rame, to ogroman damage. To je Fengovo, da kažemo, ranije Feng nimao toliki damage u prethodnim igricama. Sada, boga mi, ne želite da vas udari sa nečim. Odlično, od strane Cole Harta, bravo. Ide! Vodimo. Fantastično. Dobar si. To je dobro bilo, baš dobro. Piled up. Uuuuhuhuhu! Do kraja mačuri ide sve. Do kraja sve ide. Okay. Pokušala ona da se trka sa nama. Hoće da je baciš, to sam ja probao malo pre. Nisam siguran koliko možemo da je bacimo kad smo u backturnu. Odlično. Pa naravno će low, pa i tako sam ja malo pristup. Ponavlja se, ona ima neke određene patterne koje pokušavamo da nađemo.
odlično kretanje od strane Cole Harta, pobjegao od zida. I dalje situacija, Rage Drive, Rage Art. Srce mi se spustilo, kako je, to kako da je joystick. Kako je pobjegao, fantastično. Pobjegu, nema šanse, ostaje, šta nešto ostaje? Zada hoće. Šta će njoj sad emotion, verovatno? Šta smo mi sada, kada gledamo ovako ceo sada meč, onako u nekoj vremenskoj liniji, šta smo mi zapravo uradili? Krenuli smo da ne jurimo na nju, nego smo krenuli da raščevijamo na njene poteze. Neko ona radi, mi ćemo da čekamo našu priliku. I to je to. Ništa više sam to. Nemo, bežnjad. Da, okay. Kasnije down back kicks i to. To je dobro, bilo back dash. Snake se odmereva, on ima demotion meč, ima veći pritisak. Ide! Ti, deset. Boga mi, jako je ne znam, ti, bilo deset. Tako je, idemo. Maši. Plak. To. Zna Snake šta treba, prosto, Wow, udri da me sre... Šta je poteza, gadno. Joj, nezgodno je. Sve je tu nekako... Boga mi, ovo je mnogo gadna igra, 13. Jao, drugi! Treba sam čuče. Pokušavam da navikavam se da čučem da treba i šta, znaš? Vidio sam, da. Da vidimo kako i šta. Najdobro, bro. Imao sam kombo na zidu, trebao sam rage drive, sve, promašao sam kompletno. Jao, izvuče se od bacanja, nema veze. Prelepo se kamera zavrtela. Dobro. Jel meri? Što misliš, si živ? Ja mislim da si živ. Možda. A nisi mogu da ustaneš ništa, jel da? Pa prvo sam ruke, ali uzem na tekalo. Ide. Boga mi, Snake ide do zida. Tako je. Dobro. Boga mi, gadno je. Za malo. Ne. Bravo. Čučao sam, stvarno. Mislim da će onaj high ili zid bio iza. Mi ne možemo ništa da uradimo, mogu side walkujem nešto, ne? Ne, nisi treba se trkaš, znači bolje sačekaš da završi nešto ili nego da probaš da interruptuješ. Zato što ima jako brzo recovery. Ne, okej to. Nego generalno ne treba se trkaš, što treba sačekaš da završi i onda ti. Prosto nema trkanja. Jer sve što ono uradiš posle nje, ona će biti brže, tebe ima jako brzo recovery. Ona ide na to da se ti trkaš sa njom. I zato čim krenemo se trkamo i ti ja s njom gubimo, znači. A kad je pustimo, čekamo, neko ona završi, onda se odmokneš nazad. Dobro. I čekamo pravu priliku. Čekaš. Dobro. Neka pršti, neće ona, sem red tape-a, neće ona ništa nazad da ubije mnogo način. No, odlično bacanje na početku. Ne znam. Ćeš da je pustiš ili? Pa ajde, malo ajde. Neće. Generalno... Ajo. Odličan kombo. Kakav kombo, fantastičan. Adjustment, idemo dalje, vodimo 1-0. Probaj neki back tempo da uvaljuješ, možda će to da poboljša. Uf, lepo me kaznilo sad. Mnogo damage-a sad. Mnogo. Joj, ti. Boga mi. Bacanje ruke nam je tu. Odlično. Tako je. Utrat tamo sad. Ide, joo. Ne mogu da ne znam da je zid. Probao sam. Probao sam. Ne mogu da ne znam da je zid. Bukvalno crno, ne vidim. To
Slučno sam, da sam mislići, on je full. Da. Bravo. Nice, dobro, ček ovak. 14. Treba sam to da kažem. Shoulder, a? Da, sam samo... Ide, joli, dakovo, sada! Ozbiljna situacija. Shoulder, tako je. To, shoulder. Tako je, ubij. Jebo, stan. Dumbbell kick, jedan dobar i čao. Tako je. A kako? Ne mogu da verujem, ja sam bio daleko baš. Ne tu, joj. Mrtav. Ne, možda nisam. Sve je okej. Šta radiš ti, brate moj? Sve je okej, all is good. Sve je dobro. A izvuče se od bacanja kol, svaka čast. Dobar prilika za kombo. Molim. Da, ima. Nisam znao za ovo. Wow. Shoulder. Dobro je. Shoulder. Clean. Minus 16, brate. Minus 16, launch punishable. Zadnji. Da, launch punishable. Hop kick. Dobre. Izvuku se. Brate. Evo te, šta miš? Neće da ostane, izašla je Lidija. Nismo mi prvi odustali. Dobro je. Idemo. Oni trkao sam se, mogu i oni da joj čučem. Vidim ga. Vidim. Samo što sam pogrešio. Ja vežbi protiv nje, zato što on ima jako malo vremena imaš da odreaguješ. Ako zakasniš, malo. Onda ona pobegla, izašla, nemaš ništa. Ali zašto sam ja dobio, zašto ja... Ja sam to uradio. Samo sam sačekam, pa onda kaznim. Ali generalno, dobro je bilo. Ne, greška. Dobro je, 6% loss onaj. Šta? Dobro, da, ovo isto trebamo. Da, to je dobro. Isto, zaboravio sam, teo sam ti kažem da... Tap. Razumeš? Op. Zaboravio sam. Dimo sad ko će da naiđe. Možda opet ona. Vidiš da se tu moto oko nas. Ide Maco oko tebe. Vidjet ćemo sada Macu iz Poljske. Šta će da uradi ako naiđe opet? Mi smo spremni za nju, naravno. Ukazuja. Ovo nije generalno loše. Mnoge manje rank. Igrat ćemo jednu partiju. Otvorena mapa, to nama naravno najviše odgovara. Šetanje na levo. Šta? Ko je bolje ovdje? Peri setupovi. Pa bolje je Feng. Jel smo mi ili on? Ma on, vidjet ćemo sad kako igra. Imamo, ja mislim za još jedno, znaš. Ajde. Provjerimo posle. Dobran. Pa napade ga, vidim kako se bavim bacanje i sve. Dobro. On je cijeli dobro kombo se. Pa je samo jedno trčeš na leku. Nek' on dođi kod tebe. To, ti potezi da. Din. Ti. Kraj. Hail Mary probao je while standing. Hail Mary, backdash. Da si ga tako ubio, mislim da... Wow. Dobio dosta damage-a s tim. Da, dobio dosta damage-a, čoveče, pola health-a. Ovo, pop. Dobra stvar. Idemo. Ne, i jo. Živ si i dalje. Živ je i dalje situacija. Ovo je bukvalno... Jao, čučne. Jao, svaki Kazuya čučiju. Svaki. To si ga bacio, bi ga kraj gotovo. Pa da, idemo. Imao sam šansi. Ja. Ovo znam baš da ga upadio. Uhuhuhu. Beli. Nije. Znam, to je bilo baš. Evo, svaka čast dobar kombo od strana našeg protivnika. Baš dobar kombo. Jao. Bravo, brat. Beže, backcamp, pa nešto. Probaj, iznenadi ga pa backcamp. To. Čuči, mnogo čuči. Mnogo čuči na kraju, mnogo. Baš je osjećaj taj pritisak i onda mu je... Kako me tu kaznio čovjek? Nemam pojma, kao da ima elektrik, bindo ono. Da, nice. Boga mi? Boga mi, da.
Da li možda odigramo? Imamo. Nećemo više, dosta. Dobro, dosta. Ovaj. Dobro da danas Feng, tako da... Nisu nam dolazili ljudi da smo mogli toliko da napadamo. Obično sa Fengom si ti taj koji prenese napad. Ali Lidija, teška priča, ne možeš baš s njom puno da napadaš. Zato si ti meni rekao da je Lidija bolja. Pa ima to, nemam blockable setup, plus range kontrolišete mnogo bolje. Jako je nezgodno protiv nje, ima tool za svaki, plus ima red tape, to je mnogo napravi psihički pritisak, hop kick, red tape, to Feng nema. To nije, nemamo što poredi nikako. Tako da, to je to, drugari i drugarice, od meni Snake za danas. Vidjet ćemo se nekom sljedećim epizodom. Sljedeća epizoda možda... Možda? Leroy, brate, da ubacimo, a? Pa, mogu. Round back Leroy-a. Run back, može. Da. Do sljedeće epizode. Pozdrav od nas, ostajte na pratite nas i dalje na našim socijalnim mrežama i ne mijenjajte kanal.